Nenadi Predrag Stamenkoviću. Sećamo vas iz nekih drugih vremena. Sada ste u Gadžinom Hanu. Ekipa za Planca je čak i trening utakmice ranije, ja se toga sećam, igrala veoma čvrsto i dobro protiv Radničkog. Zaplanjac je rastao, je ostigao do Srpske lige. Ekipa od koje smo se pribojavali i napravili ste kiks prošle nedelje, inače bili u vrhu, neugodni u zadnjoj liniji i na sredini, ali nemate završnicu. Pa dobro, danas nismo imali, mada smo mogli iz dve situacije pri kraju utakmice, preko onaj zicer, ona je mali, Đorđevića glavom i jedan šut nogom, da malo unesemo neizvesnost. U svakom slučaju, čestitamo Radničkom na zasluženoj pobedi. Mi smo malo došli bez par igrača koji su imali parne kartone, da odigramo hrabro, da odigramo što bolje možemo. Danas to nije bilo dovoljno da osvojimo bod, ali mi imamo mladu ekipu, novo formiranu, naše cilje je što pre obezbedimo opstanak, da budemo iznenađenje, da protiv svakog igramo najbolje što možemo, ako iz toga izađemo kao pobednici, ok, ako ne, idemo dalje, spremamo se za narednu utakmicu i to je to. E sad, da li ste iznenađenje ili imate kvalitet, ja bih tu da analiziramo, po meni je vi imate kvalitet i više niste iznenađeni. Pa dobro, mi znamo, iskreno znamo, mi smo pre dva meseca preuzeli ekipu, doveli 15 igrača, To su niški igrači. Jeste, to su školovani igrači. Mi znamo da nismo iznenađenje, znamo kako radimo i verujemo ono što radimo i ne možeš da budeš 12 kola iznenađenje. Tako da u svakom slučaju na nama je da nastavimo da radimo, da se zadržimo u vrhu, da što pre obezbedimo opstanak i da se predstavimo u ove sezone, u ovoj ligi što najbolje možemo. Fudbalski uslovi su uvek u Pirotu korektni, atmosfera je bila korektna. Nadam se da nemate nikakve primedbe. Nema nikakve zamerke. Ovo su superligaški uslovi. Pirot zaslužuje prvoligaša, tako da im želimo sve najbolje u daljem toku prvenstva.